je Snala bila trudna sa tim jednim jedinim što je rodila, a ja se nadam bit će muško, pa bit će moje ime. A da, i ono ko se rodilo stvarno muško. A žena kaže, znaš šta su rekli, dali bi oni tvoje ime, a tvoje ime je Gadno. Kako moje ime sad može biti Gadno? Kako može dadino ime biti Gadno? A onda opet žena kaže, znaš šta, sin je urgirao, pa je urgirao i bit će tvoje prvo slovo, zvaće se Aleksandar, kaže. Aj, Boga ti, Aleksandar, kod koga je on to urgirao? Ej, kad su došli oni kod nas, Boga, sad mi tu častimo, rodio se unuk, a ja se nadano rakiješdiram, dojke, prvo slovo dadino, Hej, znaš kako je bil pogani, nisu dali ni Aleksandar, nek samo Saša napisao, samo Saša, da ne bude moje. Pa daj, možda bi ja to i oprostio, nado bi se bit će drugo, treće, aj koga sviš. Ali, za ovo drugo, to ne opraštam nikad za nikad. Kad su oni došli, kaže da uzme do tu namirnica, hoće da krsti do dete, našli su i kuma. Koga ste vi našli za kuma? Ne, jedan tamo je radio na pijacom, mi smo s njim dobro. Deco, pa ne ide kum sa pijac. Pa gdje ste vidjeli kuma sa pijac? Pa imate vi vaše staro kumstvo. Pa deco, nemojte vi to raditi, ej, deco. Pa vi normalno kako ću pred kuma, nemoj. Ej, i krstili malog, nisu mene ni zvali. I bio kum taj sapijac. A joj, muko moja, kako ću sad prit kum? A joj, šta ću sad, Boga? Mučilo me to dugo. A satim se ja, nadarem se ja, 1 litru rakije sam zduo i jednu u džapu. Idem ja kod mog kuma da tražim oprost, to je moj kum. Ja otvorim kumu, kapiju, pavlijsku tvar, pa daš kako to običaj, sad klekne se, sad nezgodno mi da pokažem, klekne se i ovako ideš klečeći do kućni vrati. I vidim, kume moj, kume! Ideš u kuka, kume, šta je s tobom, Bog? Kume, praštaj, kume moj! Oprosti mi, znaš šta, on kaže šta, tvoji krstili malog, nisu mene zvali, ja se kume, oprosti, ustaj! Boga ti ja odmah ustao, kaže oprošteno kume, i moji su mene tako namagarčili, ja sam išao kod kuma po oprost, aj unutra. Ja unutri litru nastao, ja i kum, malo pijemo, malo drešimo, na kraju smo i pevalimo. Ej, kad sam pošao, ja se izljubim s mojim kumom, ja problem rješio. 2 problema rješio. Nikad im neću oprostiti, a problem s kumom gotovo. Ej, Boga ti, šta ta deca ne znaju da uradi. Nekoliko pisama da vam pročitam koje su stiglo među vremenom.